stručnjaka veštaka iz Viz Badena da nam ovo tikle. Stanislave, ali uspeli smo. Mnogo para tražio, ali dobro. Dobro večer, Ivana. Dobro večer. Jel si bacio oko na neku drugu za drugarku? Pa nisam. A od koga si dobio masku? Pa našao sam tamo na fotelju. Pa je našao i uzao. Ja mislim da to zove. Bolje reci od koga si dobio nego da budeš lopo. Nije, našao sam na fotelji. Kad sam došao, kad sam došao u pub, našao sam na fotelji. Ne znam ko je bio spavao tamo. Šta? E, ne znam, ja sam našao na fotelji, bila na fotelji crna maska. A zašto joj, a voliš da joj bacaš Žišku? Pa moram malo šalu. Voliš kad je ljubomorna? Pa nije nego ona mene ispituje, sve zanima, šta ovo, šta ono, da ja namjerno malo znaš. A tebe baš ništa ne zanima vezano za nju? Za koga? Za nju. Za koga u nju? Za Maju. Pa ja što me zanimalo, kad sam bio s njom, zanimalo me sad. Kad I sad završen. Ništa? Ne. A kako tako se zacrveniš uvijek kada... Pa zato što mi više... Kako te nazove moje rakče? Smiješno mi je, smiješno mi je. Smiješno, istu priču ponavljamo, sve vrijeme istu priču ponavljamo. Dobro, ali vas dvoje ste skoro raskinuli sveže. Pa nije skoro, prije 2 tjedna. A vas znaš u dan? Pa ne znam u dan, ali otprilike 2 tjedna. Pa ubo si. Dobro. Maja, ajde da te čujemo. Jer bi mu dozvolila ovdje da baci oko na neku drugu. Dobro veče. Dobro veče. Pa i da hoće, nema na koga, ako ćeš iskreno. Pa nije. Ja, inače, skromnost je vrlina, kažu. Pa moram da budem realna. Ja crče od smeha. Pa znao da sam ja upravo. Nije, vidi. Moram, ne mogu da budem, volim ja, ja sam takva. Meni je to zanimljivo kada vidim, voli on, kad vidim ja, gleda on, slatko je njemu kad si imam malo tako ljubavan, ja sam po prirodi jako ljubavana, to je tako, znaš. Malo. Malo više. Malo više, volim ja sve da ispitam, znaš, pitam ja i idem ja, znaš ono šta, kako, aha, ovo. Od 49-oro pitaš 48-oro. Da, idem redom pitam. I vidiš da ne postoji. Kako? I vidiš da ne postoji. Dobro, gleda. Dobro, meni je drago i sigurna sam da ga ovdje stvarno niko ne interesuje. On je generalno jako ljubazan i kulturan momak i uvek je nasmejan, to stvarno ne mogu da grešim dušu. Ali da je, znaš kako, ja uvek, nešto sam pričala sa Jelenom jutros, kaže, i to je stvarno živa istina, njega da je neko interesovao, generalno od kad je ušao u kuću, mogao je da proba na više frontova. Ne bi sigurno rekao da mu se sviđam ja i na razgovori u spoljnom svetu, je li tako? Pa jeste me tipovao, naravno da mu je drago što sam ja Maja Marinković i da ne bi imalo istu težinu da je sa nekom drugom u odnosu. To naravno da stoji, to je jasno svima kao da. Ali... Da nije Maja Marinković nikad ne bio s njome. Jao, vidi ga. A ovo je nisko sada? Pa nije pokazano da tako priča. A to je bez ovo. Pa nije nego ona priča, ali ja znam da je nju tipovao da ovo da ono. Da nije Maja Marinković ne bi bio nikad s njom. Sad ću ti reći nešto. Što se tiče mog trenutno bivšeg dečka. Trenutno bivšeg? Da, trenutno bivšeg. I da nisi jesi, još si sad ti u vezi. Tako je, da. Ovaj, trenutno bivšeg dečka. Nije. A vidi, on crče od smeha. Pa ne može. Majo, mislim da tebi ovoliko fali, samo ono tvoje da se potrudiš, nego ti se ni ne trudiš. Ne, znaš šta? Držiš ga na oku. Pa, držim ga. Ne, znam da ništa ovdje ne bi uradio, to sam stopao, jel' tako? Da čujem? Da. Da, nemoj dolaz, gdje je pravo si. Idi, Majo, uveri se, pogledaj mu u zenice. Jel bi bio sa nekom? Da čujem glasno? Ne bi. Ne bi? Ne bi. Jer sam najljepša i najizgodnija. Najljepša i najizgodnija. Jao, Ivana! Stanislav, čime te osvojila? Ajde, malo. Sa izgledom i sa ovom ludošću na početku, ona kao stavi malo. A i dalje ti prija izgled i odmeriš je ti što je luda. Pa normalno da mi prija, pa nije se ona promijenila, samo u glavi. Šta u glavi? Kvrc. Ima slabo. Dobro. Ivana, ja mislim... Kako tako ljudi na dugme? To je meni uvijek bilo nevjerojatno. Ne, sad ću da ti kažem o čemu se radi. Znam ja, on se jako naljutio na mene. Evo ti me demantuj ako nešto nisam upravo. Stanite da se čujem svoje misli. On se jako naljutio na mene. Ja sam pogrešila što sam to javno iznjela. Nisam slagala, ali sam u afektu to u svađi rekla. Ja smatram da on ovdje do kraja će biti sam. Jednostavno, tako mu je lakše zbog porodice, zbog ćerke, zbog poslovnih partnera, prijatelja, da ne gledaju neke situacije, ali da bi spoljno sve to on i tekako popričao sa onom i rešio neke stvari. Hoćete budemo popričati spoljno? Budemo vidjeli. Možda budemo vidjeli. Znate da imate fan grupe, budemo vidjeli. Pozdrav za naše fan grupe. Ja sam u pravu. Budemo vidjeli. Pa što si rekao? Progovori čoveče! Pa reci nešto što? Pa ne znam, ja sam rekao da nema više šta pričati. Ona je mene izdala i tu nije, ona je jedan pogriješila, ona je 5 puta pogriješila. Tako da, vani kad se sve ću objasniti, ako se negdje sretnemo, ako se negdje vidimo, budemo popili piće i tako. I ćete popiti piće? Da. Ako bude normalno. A kako me ta
komentariše što svi misle da zbog Mione ti nećeš da se pobriješ s njom. A kakve veze ima Miona s njim? Pa možda da vas dvoje tako dajete signale jedno drugom. Ma jok. Ja sam rekao već... Govore da je jedan-jedan, ona imala seks. A ja sam jučer sam bio na tu temu pričao. Nema to veze s veze, ja sam objasnio u čemu se radi i kakva je situacija što ga tiče. Sa Mionom, ona za mene je kraj, kao i Maja. A što si onda rekao da bi pio sa mnom kafu napoju? Što pijemo kao nevoreći da će biti zajedno. Ma što lažeš, bre, Ološu? Budeš se vidjela. Ivana, pusti ti njega, on je izričit kada dobro, priča. Dobro, ona sve zna. Sad će kopka sad to. Ma ja sam sigurno, pusti bre ti, on se drži ovdje još 17 dana, da je 3 mjeseca do kraja bio lagani prelaz. Znaš ono... Iskeca u dvojku. Iskeca u dvojku, da, da. E, ali gotivi ne može ono... E, ja sam to rekla, ja kad se nekom jednom dogodim u životu, to je kraj. To je kraj. Jer ovako lud... Stvarno, ne uspavat, već 2 tjedna ne spavam. Stani sekund, pa ja sam čula da radiš neke stvari ispod pokrivača. Šta radi ispod pokrivača? Pa ne znam, čuli smo tako juče. To nije istina. To nije istina. Četvrtak je, budemo vidjeli. Ivana, da. Samo da ti kažem nešto. Ovo moje ludilo, on zna da sam ja dobra osoba, jesam malo bezobrazna i jesam luda, u smislu pozitivno luda. Imao sam šanse da osjetim da je jako dobra osoba. Stani sekund, da vidiš što pričam. Tako da ja to sam osjetio, ja znam. Nije mi niko rekao. Da si jako dobra osoba. Jel nisam? Ma top. Sve pohvala. Pa ja znam da on mene gotivi i dalje. Onda... To ne mogu da ga pročitam, jel on ovo onako govori čisto da bi zadovoljio gledalci ili kako ljudi neki kažu, ne znam, i onu njihovu podršku. Ili misli to stvarno? Ja, vidi, ja sam sigurna, znaš kako, izričit mi je, vidi ga kako skuplja okice, da, da. Izričit mi je, čujem ja kako on odgovara kratko sažeto kada je taj odnos u pitanju, ne hvatam tu neke greške ili falinke, iako je završen odnos sa mnom, i uvek kaže, ne postoji, i kad mu gledalci postave pitanje, alo ti! Kada mu gledalci postave pitanje da li bi porazgovarao, on i dalje izričit ne. A za mene kaže da bi popio kafu u spojnom svijetu. Ja verujem i ja sam sigurna u to, s tim što se ja plašim, znaš šta čega se ja plašim? Ja se plašim svoje lude glave. Znaš, ja sam ovdje takva kada se za nekog vežem, kada sam se nekim u odnosu, ali kad izađem odavde, mene čovjek ne može da uhvati ni za rep, ni za glavu. Misliš da će on tada da poludi za tobom? Pa ne znam, ja mislim da, što najjače, ja ne znam, ja bih volao da to bude normalno da se to reši. Što si možda riješi, ne možeš se više to reši. Može, pusti ti to što on priča. Ivana, ona sve zna, tako da sad ja da pričam. Ali tebe osmeh odaje. Pa ja dodam to sve smiješno. Ovoliko joj fali, nego ona nije dala u petu. Hajde, nek prvo pa ćete vidjeti. Neću ti dajem na značaju više. Neću da ti dajem na značaju, zato što smatram, pitali su me na intervju da li smatram da sam mu digla cijenu, da smatram. Ne kažem da je loš momak, da nema svoje kvalitete i da je sam u životu dosta stvari ostvario, ali veza sa Majom Marinković, izvini, molim te, nije da sebe uzdižem i da kao nešto, nego on je to pričao. On je to pričao, on je Terzi, sjetiš se u izolaciji, ha, kad se ljubio, ha, majice, ne mogu vjerovat, znaš, mislim... Ne, rekao je za... Ja sam rekao da je dobio 100.000 pratilaca kad je bio se s mumom s Majom, bio s njom u vezi i on je to koliko 100.000 začuzen je bio. E, razumeš? Ali... Da. Nekad. Da. Prema tome mogu oni da priču... Ti je jedna Amiri majica. Ja ni... Ne, znaš da je pirat dobio 300.000 samo što je rekao da mu se sviđa Maja. E, još jedna... I još jedna stvar, ja se sjećam kada je Miona rekla da je pričao Miona iz zadruge i to da je u fazonu voli on to tako da se hvali, a zamisli sad kad ode kao, jaj, evo ga bivši dečko Maja, mislim, može onda pričaš šta hoće, ja možda ispadam smešna, kada sad ovako, Miljana molim te, kada sad ovako, baš sam napredo u ovom zadnji 2 mjeseca sam bio s Majom, baš sam eksplodirao. Pa jesi, vero mi. Znaš, onda će dođe i kaže, jao, znaš ti s kim sam ja bio? Pa onda kad krenu one moje dušmanke i ljubomorne, mislim, ne može to da se poredi, naravno. On je svesna sa kim je bio, posle mene bi mu stvarno sve palo u vodu da ovde napravi nešto, ono, cirkus. Ona ga sad upozorava, kao nema se blamiraš, a plaši se u stvari. Ne plašim se, ne. Jaj, da. Obojat ćete da imate ulične noseve. Goti, ne može posle mene, ne može. Jer vidi on, aj što sam lepo izgodna, to je sam rekao, to je očigledno ništa sporno.
ali sam onako nekako draga, luda, nije on navik ova energija, ovo nema svuda. Pa kako onda ne poklekne? Pa ne znam, hoće da ispane čovjek od reči, znaš, budem, budem, od reči, ostalo samo budem. Pa kako je za to kasno, šta sad, bolje terajte cirkus do kraja. Tako da, kad je bal, nek si i princeza. Ma, tako je, znaš šta, samo je poenta, ljudi, on ne kapira to ovdje prvi put, ljudi više vole iskrenosti kada je nešto onako real. Ali ajde, nekada... A ja nisam iskren, ma ne, čuti, nekada ti još dve nedelje, ajde, koga briga dve nedelje, izdržali smo. Budemo vidjeli. Tako da, šta da ti kažem, gotivi od mene dalje, ja mislim da bi to bila druga priča, s tim što, kažem opet, poznavajući sebe i svoj karakter, mislim da ću ja svojim putem, ali ništa sporno, možda i bude drugačije, evo vidjet ćemo, ali tako? Budemo vidjeli. Ajde. Dobro, hvala. Jel hoće neko da prokomentariš?